Dobri. Kako ste se, dobro? Ja sam Boban, ja igram košarku, znam igrati fudbal, ali volim fudbal da gledam isto. Pojku da ubacite, to ću posle, ne mogu sad. Nisam se zavio, moram zavio, znači ću smeni gledati. To ti se zavio, ja ne mogu sad, moram zavio, pa ti stegni malo. Pa ovo, pa ovo, pa malo, kao sad, sad, sad. Znam, da i mi radi. Sad, vi mi radite? Ja rekao, samo ja radim. Super. Kako je? Ja imam sve ima 10 na punju, 10 preki dan i mali moj ima 6. Ja sam 3 godina. Za 3 dana? Svaki čas. Već si vi se isti prošli. Da kao im 10. Jače. Moćno. Jače. Bože, spasi Bože. Jako sad. Minja, ko vodi, ti ili? Ajde. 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 Pa tamo da peva se. Navijačka pesma. Peace.
Ha ha ha.